Pre svega se zahvaljujem i predsedniku opštine i ljudima iz kluba bokserima, jer bokserski klub iz Smederevske Palanke zaista je jedan od uspešnijih klubova u Srbiji i ovo je jedan, prosto lepo je doći u jednu ovakvu sredinu gde opština podržava klub, s druge strane klub to vraća rezultatima i mislim da je ovo dokaz zašto je boks sport za sve, sport koji daje šanse svima, sport u kojem Romi zaista mogu da uspeju i da osvajaju i da reprezentuju Srbiju i da osvajaju medalje za nju, kao što je to slučaj sa našim Duletom Janićem, koji je osvojio mediteransku medalju za Srbiju prošle godine na mediteranskim igrama u Španiji. Što se tiče Boksarskog saveza, upoznati smo sa tim da on pomaže Boks klub Goša, da li će tako biti u narednom periodu? Pa naravno, danas smo dogovorili neku strategiju i kada ljudi iz Boksarskog kluba obezbede potpun prostor da može da se ulaže, opština će uložiti i napraviti jednu modernu salu gde će moći da treniraju ne samo bokseri Smederevske Palanke, već iz ovog celog regiona koji gravitira ka ovom delu Srbije, tako da će to zaista biti dobro ne samo za boks u Smederevskoj Palanci, već uopšte u Srbiji. I sami ste pomenuli da je boks u Srbiji u velikoj ekspanziji. Kakve su trenutno aktivnosti i aktuelnosti što se tiče samog Boksarskog saveza? A mi smo u poslednjih godinu i po dana zaista podigli boks koji je bio 7-8 godina u finansijskoj potpunoj blokadi, bez finansiranja od strane države i naravno zahvaljujući državi i predsedniku Aleksandru Vučiću, koji nam je zaista na startu pomogao i sada nam pomaže. Uspeli smo da ostvarimo sve ono što smo zacrtali u planu i programu. Nastavljamo dalje, očekuje nas sledeće sedmice pojedinačno prvenstvo Srbije u Prokuplju, potom Evropske igre u Minsku, zatim ponovo nastavak Bokserske lige Srbije. Hale su pune, televizijski prenosi su ponovo aktuelni, odnosno boks se ponovo gleda na televiziji uživo, što je jako dobro i mislim da sa ovakvim, ako nastavimo ovako, da ćemo, ja se nadam, u Parizu 2024. na olimpijskim igrama imati olimpijskog pobednika. Pre svega želim da se zahvalim gospodinu Nenadu Borovčaninu, koji je danas u Smederevskoj Palanci sa nama, predstavnicima lokalne samouprave, razgovarao o sportu koji tradicionalno već decenijima unazad promoviše i sport Smederevske Palanke kao i Smederevsku Palanku i u Srbiji i u svetu. Velika zahvalnost njemu pre svega na podršci i naravno da smo danas dogovorili neke konkretne korake koje ćemo mi kao lokalna samouprava, Boks Savez Srbije i Boks klub Goša u narednom periodu, da kažem, zajedno raditi iz prostog razloga što kao i do sada smo uspevali onoliko koliko smo mogućnosti da pomažemo sportu Smederevskoj Palanci, ovim momcima treba pomoći. Boks je nešto što, opet naglašam, tradicionalno u Smederevskoj Palanci se neguje i gaji, imamo osvajača medalja, imamo uspešne sportiste i buduće šampione, tako da ćemo sigurno kao lokalna samouprava u narednom periodu učiniti sve da njihovi uslovi budu mnogo bolji i da nas na najbolji mogući način prezentuju u Srbiji i u svetu. Kada pominjete te uslove, i gospodin Borovčanin je pomenuo, radi se o, pretpostavljam, renoviranju hale, da li možemo da čujemo nešto konkretnije o tom? Pa naravno, mislim da su ovi kapaciteti trenutni koji postoje, na našu sreću, zbog velikog broja dece koji imaju interesovanje za boks mali, tako da ćemo u narednom periodu, eto, pokušati do kraja godine da te uslove, opet kažem, napravimo onakve kakve u stvari zahtevaju naši šampioni koji trenutno tu treniraju. Ja bih pre svega prvo htela da se zahvalim Bokserskom savezu Srbije, predsedniku Bokserskog saveza Srbije i predsedniku opštine na odobrenim uslovima za trening i za boljim uslovima gde ću moći više i bolje da treniram i da donosim bolje rezultate za boks klub Goša. Znamo da si ti najuspešniji u Palanci, šta je ono što tebe sad očekuje u narednom periodu? Sledeće nedelje me očekuje prvenstvo Srbije, posle toga evropske igre u Rusiji.